Pandemija koronavirusa već godinu dana pravi pometnju širom sveta. Strah od dobijanja virusa kao i briga za bliske ljude kod mnogih su stvorili anksioznost, te ne čudi što je povećan broj sugrađana koji se za savjet i pomoć obraćaju psihijatrima. Stoji da se nekako broj anksioznih povećao. Ja imam takav utisak ovdje u ambulanti i da pošto ova epidemija traje punu godinu na ovim našim prostorima, svakako da smo već istrošili malo kapacitete da prevazilazimo i da svakog dana nekako pronalazimo načine kako, jel, da isfunkcionišemo, i svako je, jel, na neki svoj način pogođen ovim što nam se dešava. Ne mislim samo zdravstveno, nego i ekonomski, i poslovno, i u porodičnim odnosima, zaista onako globalno naše funkcionisanje se promenilo. Pitanje kako ostati mentalno zdrav u doba korone postavljaju i stari i mladi, i muškarci i žene. Ipak, po rečima psihijatra, žene su te koje se češće odlučuju da potraže pomoć stručnjaka. Mislim da se žene nekako lakše odlučuju da dolaze kod psihijatra. Muškarci to rešavaju na drugi način. Oni nisu čak ni previše skloni da posežu za tabletama, ali zato recimo češće koriste alkohol. I to je njihov anksiolitik, nažalost vrlo kao loš način kupiranja anksioznosti, ali žene nekako, čini mi se, slobodnije dolaze u ambulantu. Jedno od pitanja je i kada je vreme da potražimo pomoć ukoliko ne možemo sami da se izborimo sa svojim strahovima, i koja je to granica između nekad korisnog i preteranog straha. Definitivno svi smo se mi u početku negde i brinuli kako će to da izgleda i šta ako se nama desi ili šta ako se desi našim bližnjima, i negde tu vrstu brige, čini mi se, i ne treba ignorisati, ona nas negde i čuva. Ali ako stanje postane tako da počinjemo da budemo disfunkcionalni, da ne funkcionišemo svojim uobičajenim kapacitetom, da smo stalno u grču, stalno u brizi, da loše spavamo, loše jedemo, da prosto ne možemo da funkcionišemo, da smo dekoncentrisani, da smo neefikasni na poslu, da, to onda jesu. I kada to traje u kontinuitetu, možda nedeljama, možda čak i duže, onda jeste to već razlog da se potraži pomoć. S obzirom da se kraj pandemije još uvek ne nadzire, mnogi se pitaju i kako dalje. Stručnjaci kažu da je dobro pričati o strahovima, ali da osim toga treba da se vratimo stvarima koje volimo i koje nam na dobar način odvlače pažnju. Neki savjet kako izaći na kraj sa anksioznošću je da pokušamo da uvek u životu funkcionišemo po sistemu ovde i sad. Znači, mi čim krenemo da razmišljamo šta ako i čim krenemo da se projektujemo u budućnost, znači pokušavamo nekako da stvari kontrolišemo, to daje mogućnost, znate, da napravimo različite scenarije, obično loše, jel, da nekako predupredimo to nešto loše, i onda anksioznost narasta. Ako imam danas plan za sebe šta ja treba da uradim i šta, čime ću da uokvirim današnji dan, onda mi to ne ostavlja mnogo prostora i ne dozvoljavam sebi da razmišljam a šta ako sutra, ne znam, ili preko sutra. Tako da mislim da kad vežbamo da živimo po principu ovde i sad, da to svakako može da bude od pomoći, ali mora da se vežba. Ukoliko i vi osjećate anksioznost zbog pandemije koronavirusa, pored razgovora koji možete zakazati sa psihijatrom, postoji još nekoliko načina da pomognete sebi. Ministarstvo zdravlja je otvorilo posebnu telefonsku liniju za psihosocijalnu pomoć građanima. A osim toga, Institut za mentalno zdravlje ima posebnu liniju za starije od 18 godina.